Pošli ljudi, drdaš u novu epizodu na naš kanal. Danas, kao što vidite, igramo Clash Royale 9. epizodu. Kao što i posle dugog vremena vraćam se i ja da snimam. A sa nama je tu... Luka, pozdrav ljudi. Jes, tako je. I ja i on ćemo igrati 2v2. A sad ću ti ja poslati. Kao što vidite, ovdje sam. Ovdje sam krenuo da igram Ramp Up treći put i loše sam krenuo pa sam odlučio da ga ne igram. Da ljudi, samo da vam kažem, onaj moj Ramp Up nisam ga igrao tako da mi je istekao i džaba sam ga igrao tako da eto. Au brate. Evo sam za odbranu. Ja bacam veliku peku. Au. A, sam mi kupio. Au. Pa šta bacaš elektrovizora? Pa vidi. Gle brate, nije nam skinuo uopšte ništa. Pa kad smo malo. Bacit ću u stvari ja ću baciti princezu, a ona će da snajpuje ako nešto bude. Super. A dobra, bacit ću ja mini peku. Dobro je valjda. Dobro, udari! Tu! Udari. Mini peka. Sad će biti. Dobro. A uspeći nešto. Mislim skinu. Gdje će? A skinu će Archer. Neće. No. Jer da su level 11, ali neće. Čuvaj malo eliksire. Ja ne mogu da ti podržim peku. Pa ne mogu nije da stavim, imam 5 eliksira, sad imam 8. Stani, samo ja napunim do 10. Aj, bacaj peku. Dobro, pa imamo def za lavu. Tako da. Imamo... Nemam ovu bombu spatio. Bukvalno ljudi, ovaj dek, znači, ono sve ima, vidite, ovo elektrovizar. Da, njegov dek. Što je moj dek, on je kopirao, sram, dobro da ću kopirati u mene. Ole, Šta da baci? A neće da prođe peku. Kako je lik izjednačio. Ja ću baciti na drugu stranu peku. I tu bre! Tako sad uvijek bacam. Ne znam, u stvari ja ga imam. Ja, da. Gledaj, a se mi branimo. Dobro, ovo kartu. To je to. Ali oni se brane, ovo. Dobro baš. Mislim, ono... I barbarijanti su dosta jaki, Dosta su jaki ovi barbarijanti. Ne! Neću uništiti, ali... A GG! Ja zamrzio bombu toliko skida. Ja isto. Ja sam mislio da će nam ostati oko 100 i taman peka krenu ništa. Aj sad ček samo da ja, evo ovako. Aj sad ćemo uzeti ovaj dek. Aj ja ću ti poslati evo ga. Šta mi ne uzimaš više ovaj? Ma uzet ću lavu sad probati. Ja, dobro. Jedno što ako želite da vidite na kanalu moje trikove sa kartama, obvezno. Krenuo sam sad s tim da se bavim, pa ako želite klipove, neke tutoriale, obvezno pišite u komentare i lajkujte video. Jesi ti tu? Da, tu sam ja. Ne mogu biti se veza, bre. Ne bre, kakvi veze. Nema šanse, ovo je GG, ne može. Ne može, bukvalno. Ovo je GG. Šta sam ja sad uradio, desi se neki bug, dve karte u isto vreme sam krenuo da postavim. Ove smo ošurili, znači iz jednog šupa. Pa dobro.
Znaš, ljudi, obavezno ići u ovaj klan. Treba nam igrača. A realno. Tek dva, možda ćemo uspjeti skupiti streama da sumnjamo. Aj sad, ja ću ti samo slati, ti samo ulazi. Pa da se Tako. ne mučim. Sad sam uzeo jedan 8. dek. 8. Pa imaš samo 500. I ja. Šta se smeješ? Smiješno ti. Smiješno ti. Alo, aj baci. Ček, imam Inferno Dragona za njega. Ajde. A ja ću ga bacit ću... Ti malu peku ako imaš. A nem ništa. Baš je dosta. Aj, jao. Ja ću se A braniti. gledaj, jesu. Baci Dobro, peku. malu peku. A nije toliko strašno, nije toliko. Možda peka i udari. Neće. I ja. Aj sad ću ja baciti ovog... Može i tako. Ja imam elitne barbarijane. Njih, još napravimo push vamo pa na desnu stranu baci njih. Okej. Ali ja moram nešto, brate, baciti. Ja moram baciti ovo i ovo. Ja nemam druge. Nek mu skine koliko mu skine. Sad bacaj desno. Ja ću držati lijepo. Dobro. Mogu ćeš prve. Skinut će dosta, ali... Nije toliko baš. Dobro, brate. Držimo se onako solidno, ono. Solidno pućemo ko blanda. Nećemo, di si lud, brate. Baš je desno elitne. A nemam eliksira. Nemam para. Teo sam kažem nemam para. Pa znam. Bacaj sad. Gotovo, otišao nam to. U stvari možda i nije. I... Dobro. Ja se pravi puš sad ako imaš desno baci barbare. Znaš kakav puš imam? Ne. Vidite! Ne! A daj. Ne! Samo nas oni mogu spasiti. Ne! Dobro je. Joj, kako, brate? Bacaj ti tu peku. Da, tankuju. A ne! Fuck. Ja sam goblin hata koji imam. Ajde! Sale! Ali, brate, za koliko? 4? Pući. A dobro, nije sad baš neki veliki poraz, ali poraz to je bitno. To ne bitno. Da li je realno? 4? Samo da je jednom još miner udario, gotovo bi bilo. A realno. Daj, ajde, nemoj me zezati. Evo već 10 minuta. Koliko ćemo, Sale? Ajde ovo, i opet level. I ja. Pa mi ćemo ovo ih odrati. Gle ove minione, brate, level 12. Ali imaju peku. Ovi su neki, ovo je lik iz prve arene i lik iz 11. arene. A realno. A ja i ti iz 10. Gledaj ovo, brate. Šta sad oni imaju da baci? Nemaju, to je i fora da nemaju. Pa Pa level 5 princezo bi iz prve. Ko je princeza? Inače, ljudi, danas sam hteo da izbacim 3. epizodu Halo, ali
Izbacio sam Dream League Soccer, da vas ne smori samo jedno te isto, pa kao da malo nešto bolje bude. Nešto novo. Sale, aj baci elektro nešto, brate. Nemam ništa. Valong level 2, brate, ovi su jadni. Jedan je jak, drugi je jadan. Sudbeno, šta ćeš? Onako bace Hoga level 4 i Minion Horde level 12. Ne misli da nas Ili pobije? možda Nemam, ali imamo ovog. a on će puno pomoći. A neće. Ti pomogne nešto. Ja znam da ne. Barem smo ubili princa, šta? Dobro, pušli smo s eliksirima. A realno. Aj sad jedan puš da ih razvalimo. Ajde. Imam zep. Baci. Imam princezu, tako da će ona zaštititi peke. Nice. Nice. To. A ti ćemo kući, gledaj kako su jadni. Pa nisam ja ni rekao da ću idemo u kući. Da sam. Ajde. Ajde, uništ tower. Ajde. To su moji arčarki koji skidaju po 150. One... Kad te napadu, ne znaš šta te snašla. Good game. Aj sad čekaj sam malo da vidim nešto. Majicu ovim ćemo dekom. A to mali. Pola 10, pola 2, 11. Aj ti baci peku desno, ja ću podržati. Alo, hoćeš da bacim dve peke, da imamo dve peke ili da podržimo ovu tvoju? Aj, podržat ću tvoju. Možda da baciš na drugu stranu, pošto nemaju eliksira. Imamo. Ovo nema šanse, tower nam je otišao. Pobegu. Aj, dobro. Nema, ovo im je tower otišao bukvalno. Da im je otišao, nećemo ništa, sva skinut ćemo im dosta, ali... Brate, a su se zeznuli. Sale, aj bacim ajde. Gde? Aj peku. Šta? Neš udariti, nećeš. Nisi trebao to raditi. Šta ćeš? Nemoj još, stan da skupim za vič. Baci na desnu stranu peku. Već sam. Dobro je pošto. Da ja nemam eliksira za odbranu. Ja imam. Aj ti baci zep na Sparkija. A ja ću onda elektrovizarda i neću moći ništa bukvalno. Dobro je. I sad će peka da udari. Dva, gotovo. I otišao je. I sad će još jednom da udari. Sad će mini peka da izudara. Gotovo, tower. Sad Sale, ja bacam ovo. Ti bacaj nešto iza njega. Ja ću da se rešim mini peke. Trpa. Sad ga ubijaj. I mini. Da. Sale, aj baci vič nešto. Brate, kakav tajm. Ne. Dobro. Ovaj tukaj. Aj, please, 3-0, please, trebaju nam trofeji, ajde 3-0. Ma gotovo, 3-0, nije 3-0. Boga mi jadan lik. Bukvalno. Da, bar nije... Barem Barem smo tako li.
Nisam ni pipno. Da je bilo još 20 sekundi, 10 eventualno, pobedili bih. Realno. Sale, da li da ubacim Minera ili Night Witch umjesto princesa? Ne, ostaje princesa. Princesa treba za ovakav deck mode. Zato ja skupljam za dologi princesu da kupim. Eto. Ajde. Ajde. Okej. Šta ovo bio? Nemam pojma, brate. Ne, nisu našli protivnika, otko znam. Ja znaš da možemo... Ajde za kraj sad odigramo Ramp Up Challenge. Ajde sad ću poslati. Ajde, Za kraj, onako Ramp Up Challenge. aj može. Ajde, prihvati. Pa ne piše mi da si... A ja ću tebi poslati. Evo, Ajde. nešto zezam Clash Royale serveri. Šta plaćaš priče nešto? Pa plaće mi se. A vidi ovo Sale. Aha, gumedo jedno. Upravo su dekovi bazirani na istu foru da dođe peka do towera. Će dođe na Nexus. Beži bre. Propo. Ali sam imala level karte. Već ovo. Već ovaj ramp up je. Pa da, to ti svaki minut više eliksira. Nije loše. Nije. Ja, eto. Ja, pa će puknem. Gdje ćeš? Ja, pa gledaj će puknem. Ne znam, brate, da li ćeš puknuš, ali... A u triple eliksir, brate. Znam i dek, znači... Ne ništa, znam i dek. Ja zato ja imam ono što... Ja... Biće napet, mogu da kažem. Ti nemaš pravo ništa da kažeš, ovo je moj video. Jezde na našem kanalu, ovo je moj video, nemaš ti pravo ništa da kažeš. Ćuti! Šalim se ti. Sorry. Žurio. Vidi ovo. Au. Wow. Kreći, ovo još bude nerešeno, jer bukvalno ono, ti znaš moj dek, a ja znam svoj dek, tako da... Bukva.
ti malo vodiš. Neće pukni. Ne. Daj, bre. A GG. Dobar je bio. Dobar. Trebam ja imat Night Pitch, ali ja imam samo malo legendarnih. Za moju arenu malo legendarnih. Ok, ljudi, ako vam se svidio... Šta bre? Hoćeš još jednu da odigramo, ja gotovo. Ne, to. 20 minuta video treba to edit. Ok, ljudi, to je bilo to za epizodu. Ako vam se svidilo, lajkite, šerite, subscribeite, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!